Gde ste ljudi, šta ima? Danas za vas imam nešto specijalno, nešto što smo mnogi volili kad smo bili deca i nešto što neki nikad nisu ni videli jer tad nisu bili ni u Čaletovim muđama. Nisu se tad ni rodili, brate. U pitanju je FIFA 2002 svetsko prvenstvo. Zajebi verpekove i ta sranja, ovo je nešto najjače ikada. Inače, ovaj gameplay sam snimio sinoć i tek ću ga sad prokomentarisati. Nisam mogao se derem u kasne sati da gledam Kevu kako mi uleće u sobu i razlači šamarčinu, brate. Izvinite zbog ovog smrdljivog bandicama što stoji gore, ali pogledajte prvu reč u imenu mog kanala i sve će vam biti jasno. U ime ovog kanala, u ime Balkanskog poluostrva i seljačine ere Ojdanića se kunem da ću se svim silama truditi da kupim novi komp i da uklonimo reč siromašnih smjena. Alo bre, nemoj da kenjaš bre, dosta nam je tih što su nas lagali godinama bre. Ajde vidimo kako izgleda ta jedna tekma. Igrali su Englezi protiv Francuze, uz Francuze naravno Zidane, Henry, razumete me skroz. Ajmo, gledajte tastaturu, bože sačo, gledaj šta je ovo. Gledajte na šta ovo liči, gledajte ovu grafiku, Barthez, ludi Barthez. Ajmo, mislim da je vreme da počnemo sa utakmicom. Inače, ako neko zna da li je Barthez uopšte živ, a neka piše u komentarima, neka mi kaže gde je. Ovdje sam morao, ljudi moji, da promenim kameru, pošto vidite kako očajna, ja ne znam iz kog je ovo ugla. Ova je najjača kamera, ajmo, gledajte sada, petit keks, ajmo, gledajte kako on to rola, vrate, kako rola, ulazi u sredinu i lome ga, vrate. Gledajte sad ovaj korner na šta liči, brate, kakva je bre ovo strelica, šta je ovo neki, vrate, top nešto gađam, kakva neka ratna igrica, a? I ajmo sada ubacivanje, gledajte sada koja je konfuzija, ali Henry sjajni uspeva da dođe do gola, bre, go 1-0. Čujte sad muziku, čuj ovo kao Walter brani Sarajevo u fazonu, borba protiv Nemaca, protiv okupacije. Ako je ovo Emil Heskey, a ja mislim da jeste, neka mi neko objasni zašto je ovako glavat i klempav. Inače, igrica je veoma prosta, ja driblam, mamunčina, gle me, driblam i kao postižem go, naleće na loptu, ludilo, kraj, veoma prosto. Šalim se, stavio sam na beginner. I opet Emil Heskey, ajde beži, ajde, pali. Inače, pogledajte koja je tu stvari konfuzija, ja baš i nisam uštrebao kontrole i ovo ne liči ni na šta, konfuzija teška, tu se oni dodaju i opa vidi zamalo go, sad će oni kao neki korner da izvedu i sad ide Beckham sa svojim naci pozdravom, vidite, ali znate mi se borimo kao što sam rekao protiv okupacije, ajde izbite loptu, ali pogledajte sad ovo, kome kažnjava, brate, mrtvi Emil Heskey, brate, da li je ovo realno? Koliko god još puta kažem reč brate u nastavku klipa, znači slobodno dođite, puknite mi šamarčinu, brate. Da li realno sam ja kao mental, jel realno? A sada uskoro ide i možda najjača scena današnjeg klipa. Pogledajte samo koji sam ja majmun, gledaj ovo sada. Gledaj, oop. Crvena, bodi ga bre glavom u grudi, marš napolje stoko, daj glavom u grudi. Kak gledajte budalo čoveče, otkino ga, ode ćao u svom stilu. Posle ovako divljačkog starta nije ni čudo što je Siman završio karijeru u roku od 2 godine. I ovdje sam opet sada demonstrirao svoju nadmoć, i ponižavanje u stvari. Gledajte sad, ovo ću morati da usporim, sačekajte. Proslava gola u fazonu skupljam vodu ispod slavine da se umijem, gledaj. Opet Heskey, ajde beži. I ovdje sam već malo štrebao kontrole. Sjajno oduzimanje, Henry uzima, vuče majstorski u svom stilu, opa, cepaj, šut vatra iz lopte, ćao, da ovo šutne Saša Ilić zapalio bi se od isparavanja alkohola, ako me razumete. Vidim li još jednom Heskeya, zapalit ću se majke mi. Došlo je vreme da ovu tekmu privodimo kraju,
Sad ću ja tu kao nešto da lomim, vidite nemam veze s vezom, samo lomim jer ništa drugo ne znam, ali opet ne mogu da oduzmem. I ode sad u out, sad meni tu iskoči nešto, bla bla bla, kao ja sam previše dobar. I ja im kažem ne, ajde bješte. I sada vidjet ćete, ovdje se završava moj gameplay, ovaj out. Ćao, završava se poluvreme, gotovo, ja više ne igram, ćao. Ljudi, nadam se da ste uživali u ovom old school klipu. Ako biste želeli da još gledate FIFA 2002, udrite po lajku i pišite u komentarima. Mogli bismo da snimamo neki serijal tipa Put do trona i slično, šta mislite? To bi bilo to od Paura, a vi ne zaboravite da subscribe-ujete. Pauri moji, živi bili, pa se vidimo.